Ovde, ispod vrha Veliko Povljena, selo Zarožje, Više Mahala, posetili smo jednu, u kojoj živi porodica, familija sa 4 generacije. Ovde je pripadnik 3. generacije. Da. Kako da. Se zovete? Ja sam Radovan Radovanović, ja sam pripadnik 3. generacije. Imam decu svoju, čerku i dva sina, oni su 4. generacija. Znači, živimo ovde 4. generacije. Ko sve živi ovde? Živi deda moj, koji ima 90 godina, dugo već tu živi, otac i majka, ja i supruga i troje deca. Da li ste ovde starosedeoci? Da, da, ovde smo starosedeoci. Evo, ovde naš ranč, imamo 20 hektara i tu se bavimo poljoprivredom. Malo podolje na ranču najstariji u kućanin Radovanovića. Došao sam ovde 52. godine, naselio se da živim za stalno. Tu sam radio, čuo soku, radio, prekupljivo zemlju, gajio djecu, bavio se poljoprivredom koliko je moglo i tako proveo sam. Sada imam možda preko 80 i nešto godina i sam porodicu dobru, imam djecu, unuke, pravnuke i čak preko pravnuka. A odakle ste došli? Došli smo iz Godečeva, to je tamo bliže Varde. Ovde se naselio, imao malo zemlje pa sam tu došao i posto se širio i tako je to se sprovodilo to za ovaj život. Zdravo mesto za život? Sve mi je bilo kako treba, onako baš kako sam ja i želio. To mi je... Dobro jutro. Dobro jutro. Kako neka televizija. Ovo mi je sin. A, evo je pripadnika druge generacije, ali tako? Da, ja sam. Vi ste druga generacija Ovićale. Radovanovića. Da. E, koji je vaš zadatak ovde? Evo, vidimo, otac čuva ovce. Pa radi ko šta može. Ovce, ali se zna, njega... svakog dana pred. Pa, zna se, radimo... i koliko se može i tako je. Ima posla puno ovde, ima je, posla, veliko i manje. Ima posla veliko i manje, veliki prostor, planina, velika, lepa planina. Da. Evo, čujemo i poljoprivreda, stočarstvo, seoski turizam. Pa, sad turizam u narednim godinama uzdamo se da ljudi dolaze i svaki dan više, pa trebalo bi da bude i boljeg turizma. Ovo je idealno mesto za život. Pa jeste. 1000 metara, 1300 je nešto vrh. Vode imamo dobre, trave, priroda, vidite ovo. A do, gde su najbliže komšije ovde? Pa mi smo komšije na kilometar na dva. Do Pašine Ravni, tamo i ovo. To su ljudi koji takođe ovde žive, nisu, meštani, nisu meštani, vikendaši. Ima i vikendaša, ali i meštani. Meštani, porodični ljudi kao i mi, domaćinstvo. Ima li mladih još dosta ovde? Pa ima i mladih i stari. Ostajalo je kako... Ima li dece? Ima. Ima i dece, odnosno na druge krajeve. Imamo i dece podmladak. Znači ima budućnosti? Pa ima. Borimo se da... Pa se sačuva dorastu, selo, da se da sačuva... Da se malo i školuju, ali i da rade i selo. Ako ima nešto i grado, oni nek idu, ali ne smiju ostaviti ni selo. Selo hrani grad, a vi tamo... pravite pare i ovo, pa onda jedno s drugim.